Dobro večer, Marina. Dobro večer. Kako si, što radiš? Sada sam sjajno, vrlo sjajno. Begova čorba, sarajevska tradicionalna čorba. I sada upravo to snimamo na način kako je Sarajlije pripremaju. Dakle, početak. Jedna šerpa, otprilike 2,5 litre vode, uključit ću na 9 da se greje voda. I prva stvar koju dodajem, meso. Ovdje ima pola, pa da, tvoje sreće. Pola kilograma mesa. Za begovu čorbu... Mesa. Pilećeg mesa. Za begovu čorbu birajte komade mesa koji su masniji. To je batak i karabatak uglavnom, nemojte belo meso uzimati. Stavljamo prvo meso da se, oprano meso, jel? Oprani komadi mesa. Stavljamo prvo meso da se kuva, pa ćemo za jedno 15 minuta da ubacimo povrće. Do tada čekamo, ćaskamo. 15 minuta kasnije. Idemo dalje. Jedna glavica luka, ona je tu samo zbog mirisa. Vidjet ćeš dalje u postupku. 2 šargarepe, malo veće. 1 komad celera, a njega mogu da presečem. Je li bitno? Ne, nije, pa ne mora voliki komad da bude. Ne mora da bude toliki komad. I 1 komad bele šargarepe, manji komad bele šargarepe, odnosno paškanata. Ubacujemo sada i kuvamo dalje još nekih 20 do 30 minuta. Važno nam je meso, da nam meso lepo omekša. Javit ćemo se posle. Nastavljam. Ovo povrće i meso se još uvek kuva, mi prelazimo na bamiju. Bamiju. Bamija je posebna povrćka, zbog koja i karakteriše ovu čorbu, jel, begovu. Biljka koja potiče izuzetno zdrava, izuzetno onako, baš daje poseban... Potiče iz izuzetno zdrava. Ne, treba ću više stvari da kažem, ali bunim se. Skidite vrhove, ovo je sveža bamija, biljka izuzetno popularna u orijentalnoj kuhinji. Može da se koristi sveža, sušena ili zaleđena. Onu koju nađete, tu koristite. Ovo je sveža, ja sam sad namerno našla svežu. Mnogi je pripremaju tako što pred kraj kuvanja ovog povrća ubace bamiju, pa se kuvaju zajedno sa ovim. Međutim, po pravilu bi bamija trebalo da se kuva odvojeno u kiseloj vodi sa malo limuna, odnosno sirćeta. Ako nemate limun, može malo sirćeta. Bamija je onako izuzetno sluzava, ima dosta sluzi, ne možeš ti to da osjetiš. Iz tog razloga se kuva sa ovom kiselinom, da bi se malo neutralisala ta sluzavost. Dakle, 15 minuta i ona je gotova. U kiselu vodu. Evo, sad ćemo da zakiselimo vodu, nismo još uvijek zakiselili. Dakle, samo malo iscedite i stavite da se kuva. Evo, ja ću sad odmah da stavim. Cijel limun iscijediš, jel? Ovo je samo 1 kriška, Zlatica. Aha, a ostalo? Ne, ostavljamo, ostalo nam ne treba. Pa to me zanima. Stavljamo da se kuva i taman za tih još 10, odnosno 15 minuta i ovo povrće će nam biti gotovo. A jesi nam rekla koliko bamije je bilo? Ne, nisam rekla. Bravo, Zlatice. Slušaš me, pratiš me. 100 grama bamije je bilo. Možete 50, 60, 70 grama, nebitno. Uglavnom, neće ona drastično promeniti ukus čorbi, ali onako lepo je kad se osjeti onako, kad naiđete na kašiku, kad je stavite, lepo je. To je ono što daje šmek ovoj čorbi. Isključujem šporet za sad. Vratit ćemo se na ringlu. U jedan tanjir odvojite meso, je ovdje u ovoj priči najvažnije da se ohladi, jer ćemo da ga očistimo od kosti i od kože i da ga seckamo. Dakle, meso da nam se dobro, u stvari vadimo sve i šerpe, ali meso nam je sad najvažnije da se ohladi. I to je najbolje raditi francuskom kašikom. Što bi moja majka rekla. Bamiju ćemo izvaditi na drugi tanjir. I pretpostavljaš, čekamo još 15 minuta da nam se ohladi meso, da bismo mogli da nastavimo. Sad ću da izvadim i bamiju, ništa ne brini. Njeno veličanstvo bamija. I to je to, sad stvarno... Opet čekamo. Sad stvarno moramo pa ne mogu vrelo meso rukama da čistim, kako si zamislio to? Moramo sačekati malo pa nastavljamo. Prelazimo na povrće, odvajamo. Dakle, ovo krupno belo povrće ubacujemo ovde.
Ja sam već zaboravio kako se zove to bijelo povrće. Paškanat i celer. To je osnovno povrće, jel, za svaku čorbu. Sad ćeš vidjeti šta radim. I bamije ćemo ubaciti. Ostavit ćemo 4. 1, 2, 3, 4. Ovo ćemo da seckamo, a ovo ćemo posle da... Mogu ja to da radim? Možeš, ali sad polako, stani polako. Uradit ćeš, stani polako. I uzet ću još polovinu šargarepe odavde. Ovo ubacujemo ovde. Seckamo šargarepu. I čistimo meso. Meso seckam sitno, možete prstima kidati ili možete seckati na kockice. I ubacujem ovo što iseckam, ubacujem u šerpu. Sve se vidi na kameri. Evo upala. Da, sve mi se vidi. Svaka tatkica, svaka trunka. To što ti ne vidiš, ti si fokusiran na druge stvari. Ovaj lukac koji smo kuvali ovde treba nam je zbog mirisa, jel? Njega isto vadimo. Od njega pravimo sogan dolmo. Nećemo prekuvanje luk za sogan dolmu. Za sogan dolmu treba manje se kuva luk. Ajde, ovo ćemo i onako posle da procedimo. Sada, kutlača i dodat ćemo malo tečnosti ovde. Supe. Supe, tačno, ovo se zapravo zove temeljac. I sada ćemo ovaj deo da izblendiramo štapnim mikserom. Umesto miksera možete to i viljuškom da radite. Nekada nisu postojali, jel, štapni mikseri i blenderi. Dakle, možete viljuškom da usitnite ovo povrće. Prepustila sam ti ovu. Hvala ti. Igrariju. Prebacujemo sad ovde, u ovu drugu šerpu, jel, koju smo odvojili za gde ćemo da završimo čorbu. Sada ćemo ovu supu što je ostala da procedimo. Uključujemo ponovo ringlu. Blizu smo kraja. Nije mi suva ruka, pa... Od 1 do 9 na 7 ću da se polako greje. Krčka. Da. I koliko tako? Sada idu začini. Znači kad provri, sad ćemo mi polako, samo trenutak. Sada idu začini. Biber. So. Znam koliko treba da se doda, pa vi probajte po vašem ukusu. I malo vegete, dakle vrlo malo. Dok čekamo da nam čorba provri, pravimo legir. Odvajamo, samo žumance koristimo. 2 velike kašike pavlake dodajemo u ovo žumance, odnosno to dođe 100 grama. I 2 kašike brašna, oko 25 grama. Sada ovo treba da umutimo. U ovu smesu dodajte, vrlo je važno da dodate 1 kašiku vruće čorbe da bi se izjednačila sa... da se ova masa izjednači posle sa masom u koju ćemo sipati, sa ostatkom čorbe, iz razloga da ne pliva, da jaje ne pliva, da ne ostanu oni komadići jajeta, jel, u čorbi. Znaće žene koje spremaju na šta mislim. Nego da bude onako jedna lepa, kompaktna masa. Ovo treba dobro da umutite sada. Sada ovaj legir sipamo, čekaj samo da zamenim ovo i ovo, sipamo u čorbu, sve vreme mešajući. Mešajte uvijek po sredini, da ne biste prosuli. I to je to. Sada kad proključa čorba, mislim ja mešam sve vreme i dalje dok on ne dođe do ključanja, kada proključa čorba, seckamo peršun, ubacujemo i gotovo je. Peršun, jedna velika onako šaka peršuna, tako i treba da bude. Ringlu sam ugasila i to je to. Gotovo je. Začinsko ovo bilje se inače na kraju uvek dodaje. Ne kuva se, nego se kad se završi proces kuvanja, onda se doda. I to je to, sledi degustacija. Jao, kako je divna. Oladi ti se čorba. Jedva smo se namestili ovde. Odvikli smo se ovde. Skroz smo se odvikli da jedemo ovde. Pa dobro. Vrijeme je za istinu.
Ovdje ne mora ništa mi govoriš, znam da je savršena. Gledaj, ti ispadne nekako, molim te. Htio sam ovako... Ne nas ne savije, ni levo ni desno. Nije recept, ako ne primaknemo ovako... Iscima me. Čoveka. Da. Sad si mi donila limun. To je kisela, begova čorba je vrsta kisele čorbe koja može po želji da se zakiseli. Doda se ili malo sirćeta ili malo limuna. Dakle, begova čorba. Beograđanka napravila... Ne na hleb, Zlatko, nego u čorbu. Beograđanka napravila sarajevsku čorbu, tradicionalnu sarajevsku čorbu. Dakle, u pitanju je, kao što rekoh, jedna vrlo onako lepa i karakteristična čorba, specifična iz razloga, šta se prskaš? Specifična upravo zbog bamija. Ako izostavite bamije, dobit ćete običnu onako, običnu belu pileću čorbu. Dakle, bamije su te koje daju onako poseban ukus i poseban značaj. Bamija ili kako je Turci poznaju orka. Postoji sveža, postoji zaleđena, postoji sušena bamija. Jel ti se ohladila čorba? Nije, no mi ti smetaš. Ne mogu da jedem. Evo ovako ću ja. Evo ovdje ću se skupiti. Izuzetno zdrava biljka, orijentalnog porekla. U Bosni posebno onako popularna. Kod nas u Srbiji se već malo teže nalazi, ali da se naći. Trudila sam se da pripremim čorbu onako kako to Sarajke rade, na njihov način, a opet s druge strane... Sarajlije, možda i neki Sarajlac. Sarajlija? Sarajlac. Saobraćajac. Onako kako to Sarajke rade, a opet s druge strane malo sam i onaj deo kod pripreme odvojenog kuvanja bamije trudila se da onako taj školski deo ispoštujem. Nekih 2 sata je ukupno vreme pripreme. Smijem li ja da drobim ovdje? Smiješ šta god hoćeš u svom tanjiru da radiš. Oko 2 sata je vreme pripreme. Kao što rekoh, izuzetno onako lepa i ukusna čorba, energetski vrlo onako bogata. Bamija ne utiče puno na njen ukus, ne u tom smislu da je menja ukus ako je ne stavite. Može da se nađe alternativa ukoliko nemate bamiju, pa recimo da upotrebite grašak. Štima. Ali nije isto, ne mogu ja sad kasnije u ovo doba da jedem čorbu. Taman da smo u sred Sarajeva ne bi je jela u ovo doba. Koliko se ja žrtvujem za vas, jel vi primećujete to? Da ja u 2 sata noću... U 2 sata noću, da. 2 sata noću ja jedem... Šta sam još nešto htjela da kažem? Čorbu. Evo, ode mi misao. Ode mi misao potpuno. Dakle, da, pričala sam o bamijama. Limun jok. Bez limuna bolje. Pričala sam o bamijama. Drugačije se priprema čorba u odnosu recimo na teleću čorbu. Pravili smo onako na način na koji je moja majka pravi u restoranu, takozvana kafanska teleća čorba, i drugačije je legir na kraju i drugačije je priprema, recimo za razliku od teleće čorbe gdje se dinsta povrće i meso pre nalivanja vodom, ovdje to ide onako drugi jedan postupak, kao što rekao kako Sarajke rade, jel? U svakom slučaju probajte, ako imate bamiju, ako imate gdje da nabavite bamiju. Ja sam zaboravio ovo sad ovog puta kad sam bio u Sarajevu da kupim sušenu ne mogu da nađem, ali na spisku mi se nalazi za sljedeći odlazak. Čekaj, znači bamija nema svuđe da se kupi? Pa nema je, ona je vrlo redka, zato što je ovo begova čorba, njeno veličanstvo begova čorba. Ako neće narod moći da kupi? Pa može, nije to sad da je nema nigde, ali prvo bamija ne raste u toku cele godine, jel, ovo što ja mogu da nađem zaleđeno i što se da naći ponegde zaleđena, to je drugo. Ali ima sušene, kao što rekoh, u Bosni, jer bamija može da se suši pa da se kači onako. I tako, eto, lepo je, probajte, divna je čorba, zlatna je. Namignuo sam im da im kažem... Nisam to vidjela. Namignuo sam im da im kažem da ću sad da te nerviram. Da najavim to. Hoćeš li reći nešto? Nemoj, molim te. Nemoj tako ti Boga, nemoj, molim te. U svakom slučaju, ne treba da bude ni previše gusta, ni previše retka. Ovo je idealno onako konzistencija čorbe, begove čorbe, kako bi trebalo da izgleda.
Ako je previše retka, bit će supa, ako je previše gusta, bit će potaž. Dakle, ovo je taj deo. Sad nemam više da vam pokažem ovdje, nema prazani tanjer. Pardon. U svakom slučaju, probajte obavezno, ako možete da nabavite bamiju, probajte, nećete se pokajati onako. Baš onako jedna lepa čorba koja se između ostalog priprema, da, može i svakog dana, ali uglavnom se za posebne prilike, priprema. Vrlo onako, efektna i lepa. Posle 2 sata spremanja, lično bih izostavio limun. To je opciono sam ostavio. Rekla sam može da se, po želji da se dodaje. Nije mi se trebao limun u ovo. Ti si ga već stavljala, beš, jel tako? Ne, ja sam stavljala dok sam kuvala čorbu. Pa to, dok si stavljala... Dok sam bamije kuvala, ali to se minimalno osjeti. Pa to je dovoljno. Nemojte stavljati ekstra limun u čorbu, odlično je i bez toga. Sve u svemu, to je to. Ćemo da pozdravljamo, kad smo već kod sarajevskog recepta, pozdravljamo naše Sarajlije. Sve Sarajce pozdravljam. Joj, Sarajce, nemoj moliti. Evo ćemo da ih zaređemo. Ajde ovako, jedan veliki pozdrav za sve naše Sarajlije, za Armina i njegovu porodicu. Ja bih sve redom u jednom mahu. Čekaj, za Mirelu i Samira. Za Željku ne možemo da zaboravimo. Onda ću ja da pozdravim moga druga Dalibora. I Daliboru. I njegovu ženu Ivanu. I njegovu suprugu, veliki pozdrav za vas. Tako. I uglavnom sve naše Sarajlije puno pozdravljamo i ljubimo i... Ćaka isto, ne mogu Ćaka da zaboravim. Ćaka da zaboravimo. Ćaka da zaboravim. I onog ješnog Armina isto. Jesam ga pozdravio? Ne, ja ga nisam pozdravio. Pa evo ja sam, onaj što voli da jede picu. Aha, dobro. Dobro. Jedina osoba koja je mene nadgovorila. Da. Nije me nadgovorio, nego sam mu dala prednost na domaćem terenu. I naravno gostima sam bila i... sve ostale širom svijeta. Da, apsolutno. Pozdravljamo. Pozdrav za sve naše gledalce, za moju lajnu, ti imaš svoju, ja imam moju. Na Twitteru. Ja, moje su samo tvoje. Pa to je sad već drugo. I za ostale društvene mreže, u svakom slučaju, eto, tako, prezentovali smo još jedan recept. Hajde skrati, Marina majke, ti vidi Otežu se. Otežu se. To je to, ljubimo vas. Hvala, doviđenja, ćao. U pitanju je, kao što rekoh, jedna vrlo onako lepa i karakteristična čorba. Dakle, bamije su te koje daju onako poseban ukus i poseban značaj. Bamija ili kako je Turci poznaju orka. Postoji sveža, postoji zaleđena, postoji sušena bamija. Orijentalnog porekla, u Bosni posebno onako popularna, kod nas u Srbiji se već malo teže nalazi, ali da se naći.